Da, da. I ovaj, ništa, ovaj, odvezeme on, ovaj, da, da kažem nešto o Draganu. A? Dragan je bio sušta suprotnost od Zorana, ovaj, baš sam pričao o kolegi dok sam malo vas čekao, on je bio onako povučen čovjek, ne da je bio stidljiv ili nešto, nego tako, jednostavno čovjek koji je bio u nekom svom svetu, on je volao da svira harmoniku, mislim da je bolje svirao da se ne ljuti sa Zorane. On je puno i vežba, on je stalno svirao tu harmoniku, volao tako da čita, da spava, kako kaže Zora, nekako je bio stručnjak za starije žene. I Zorano je bio isto ekspert za žene, on je, ali nije preferirao starije, mada je mogo i s njima da lako, nego tako, ipak gledao neke mlađe drađe. I sad on je, kažem, bio jedan čovjek okrenut sebi, nije, ne bi vas ništa prevario da vas slaže nešto, da vam obeća, on se odmah i ograđivo. I ovde kad bio kod mene, kaže, ako dođeš, ja vam pustim da spavaš, ja niti znam tamo neke ljude, mislim, odmah je, nije obećao ništa. Ispričao je kakav jeste. I ništa. Dovedao mene ovaj, Zorana kuće, Zoran je imao jednu kuću koja, ovaj, ne mogu se sjetiti kojem deo u Los Angeles, ali bi bio lep deo, i imao je jednu veliku dnevnu sobu ogromnu i gore su bile sobe, a on je jedan od ljudi koji vole podjednako i Ameriku i Srbiju. Većina ljudi uopšte ne voli ne Ameriku i uopšte ne samo Ameriku, nego ne voli inostranstvo. Jer ako ste vi odrasli ovde, živeli ovaj, nekako to, nikad se tamo ne naučite i vratili bi se ovde, ali nemate pare, upali ste u kredite, možda i u dugove, možda ste u nekom minusu, ovo. I, ovaj, ali ne, Zoran je imao mogućnost da dođe, on je on pričao bio da je i dolazio ovdje živo 2,5 godine, ali ne može novac da zaradi, onda se vratio tamo. I ovaj, on je imao recimo po zidovima naš ćilim, pa ovaj, ne znam, ovo, šajkača, ovo, ali onda sad i američke simbole i tako. Podjednako voleo i ovaj, Srbiju i Ameriku. I tu se poljubili, pozdravili i onda on šta se dešavao po Americi, ja mu ispričam ako koji vama. I on kaže, dobro, ajte, spavaj tu, pa ćemo sutra da vidimo dalje šta ćemo. I sad, ustanemo sutra, ja i on, i on je imao jedan mali kamion, nešto kao Tamić ili tako nešto malo veći, ali on je u taj kamion ugradio jedan motor od Šerlota Kamara, kao ova devojka što je, to je bio sportski auto, to je izuzetno bio jak motor. I ovaj, on je odlazio po radnike, bilo jedno mesto u Los Angelesu da su dolazili ti fizikalci, to su bili Meksikanci, jer ima 2 miliona Meksikanaca u Kaliforniji, kao kod nas nekad što je bilo kod Vuka radnika. Yes. E, da, je tako. Sedeli su, da, je, u parku. Tako i ovi sedi i čekaju. E, on je imao svog Meksikanca i kaže, ne vredi da primim, kaže, naš. Evo, ja sa tebe da zaposlim. Da, on je počeo da se bavi građevinskim poslovima, s tim da građevinski poslovi, to su drvene kuće, znači nije da nešto zida, nego drvenarija, zamena vrata, prozora i tako da, neke opravke, još nije bio otišao dalje, kao kasnije. I imao je svog Meksikanca i ubacio njega u prikolicu, e, a on je bio, imao neku, bio jako dobar vozač. I on je vozio, a i nešto bio dobar i pouzdan, ima ljudi koji su dobri vozači, polagano vozi, on je volio baš brzo da vozi. I onda pokaže na jednoga tu, ima neki sportski auto, sad kada je ostavimo ovo, ne znam šta je bilo, Porsche ili nešto baš, pa deće ti iz kamiona, vidiš kakav ja motor je, ne može, i mi ga, i počnemo se trkamo, i sad ovaj iz kamiona, leti kamion, leti ovaj, sad on jači motor, ali ne sme toliko da prekorači brzinu, da je zorovno i seče, minjaju trake, ma to je bilo ludačka vožnja. I kad smo stigli kod onog čoveka, on je ospotao. Ovaj, Zoran kaže, nema on petlju, rekao drugi za, da bi se trkao samo. I sad mi kad smo došli tamo gde su treba Zoran da radi, ovaj Meksikanac kad se okrenuo je postao belac, on je toliko se uplašio. Jer kad vi se vidite i u kamionu, kad je zatvoren unutra u kabini, pa s tom brzinom je neugodno. On pozadi da je otvoreno u kabini, ono šeta kamion, zaleće se, koči, ono, jadnik je do živosti. I sad smo došli kod jednog Amerikanca i onda treba Zoran već i dolazi kod njega. I ovaj, menjamo neki prozor i završavaju i završio je i sad
kaže, sad da vidiš kakvi su Amerikanci, kaže, ovaj, možemo malo vode dobiti. Sad, kod nas svako donese majstoru piće, bar neko je pivo, je. Juku, on kaže, evo ovde me balno, sipite vodu. E sad, Zoran kaže, ma mora nešto da ga oštete što je bilo. Kaže, možemo koristiti bazen sad, pošto sam završio. On kaže, može. I on mi kaže, eto će, a unapred mi kaže, ovo će da da, pošto ga ništa ne košta. I stvarno mi se bar tu nešto isplivali. I onda on kaže, eto, viš, tako je, ja sad trenutno bavim s tim, muzika je nekad donosila pare, sad to više nema neke zarade, ovo je dobro posao, kaže, evo, viš, kaže, kako sam ja počeo to da radim, kaže, tamo neće niko da primi početnike, onda je on došao u jednu firmu i pitali su ga, zna da radi, on kaže, pa znam kako ne znam. I onda radi jedan dan, on je vidio da ne zna da radi, on im daje otkaz. Ali on je nešto naučio taj jedan dan. I onda ode u drugu firmu i tamo ostane duže. I onda bi još duže i na kraju kad je procenio da može sam, onda je otvorio svoju firmu. Tako jedino. Ako uz vrata kaže da ne zna, on neće ni da ga zaposle. I ugom je imao registrovanu svoju firmu. I išlo mu je dobro. Ali sad šta je problem? Ne može kod sebe da me zaposli, pošto tih razloga, zato što kada imamo to mislika, nije imao tako veliko sad, da je to neko pravi neke velike zrade, kasnije je počeo to da radi, ali tad nije. I on kaže, ajde idemo na jedan drugi deo grada, to je bilo 60 km od njega, tu ću da pitam, ja ima jedan naš mehaniče, da mu treba električe da radi. Oda mi kod njega, on kaže, pa ne treba mi, sad sam primio jedno skoro, kaže, može povremeno dođe jednom nedeljno ovo, ono, znaš, da nešto radi. Pa dobro, kaže, ajde neki jednom nedeljno, bit će malo kome, ajde mu nađemo stan. I onda je Zoran poznavao jednoga našeg čovjeka, predratnog arhitektu, koji je izbjegao iz Jugoslavije iz političkih razloga, ali nije bio aktivan politički, naši ga nisu dirali. On je jednostavno bio čovjek koji je volao kralja i koji nije mogao ono da podnese kad je završio se rad da gleda one žurnale i ti taj šta jedna. I onda je on, iako je bio odlično situiran, imao kuću na Banjici, imao je posao, imao čerku, dve čerke suprugu, on je poljubio se s njima, pozdravio, platio vodiča, prešao granicu preko Italije i tu je bio, otišao u Nemačku i 5 godina je raznosio mleko i novine po Nemačkoj, čekajući da daju supruzi ćerke papire. I stvarno su ih dali, jer on ništa nije, on samo gleda svoja posla. Posao, kuća, nikakva emigracija, ništa i tako. A inače, naši ljudi su tamo strašno podeljeni, sad malo šetam s teme, ali da ne bi zaboravio, ima jedna grupa koji su bili Jugosloveni, drugi koji su četnici, pa partizani, a onda su bili četiri koji su nisu bili ništa. Oni su gledali da su topi što pre da su Amerikanci, što pre da postane John i šta, da. E, znači, on se zvao Dobrivoje i on je ćutao, dobio papire i on je otišao u Venecuelu. Tamo je bio neki konkurs za neku zgradu, njegov konkurs pobedi, on dobije silne pare i onda počeo da se bavi, on je, kaže, objedinjavao 4 zarade. On je projektovo, izvodio radove, kupovao plastove i prodavao je. I onda se u Južnoj Americi mnogo teže ipak zaraditi. Jer i danas sam istog stanovišta da čovjek nigde ne može da zaradi kao u Americi. Jer recimo, Jokić jeste najbolji košarkaš, ali toliko para ne bi dobio nigde, to je nemoguće. I ne samo on, nego i lekari, bilo ko Amerikanci najviše plaćaju. I onda je on tamo uspeo da zaradi da kupi 2 kuće u Kaliforniji. Jednu da izde i drugu da stane. Tu gde je stanovo, onda je bilo jedno solidno veličine kuća, ne nešto veliko, stanovali samo oni i supruga, i imao je jedan kabinet, pošto on i dalje nije mogu zavodan, pa je nešto tako projektovo. Imao 85 godina. Bio lep čovjek, 85 godina, ne možete veriti, visok, onako, nego on, baš jedan gospodin, pravi, predratni. Kod njega dolazio kralj, ovaj naš kralj što je bio u izbjeglištu, znači jedan ugledan čovjek tamo, i imao je 3. zgradu, znači pored te radne, pa će da je bilo ili gostinska ili izdala tako. E, kaže, pa dobro, ja sam je baš slobodno ovo mogu da izdam, mislim da je 200 dolara, i Zoran izvadi 100 dolara, kaže, 100 dolara, pa da se uzme stvari i to, kaže, ne, problem, ne se dosim. I sad ja našao mi tu, kako se zove, Zoran Stajan, onda smo otišli dalje i nađe mi posao jednom servisu za pranje kola.
E sad u tom servisu je imalo da se pere kola, a njima je više trebao neki čovjek koji zna engleski, jer su sve ono bili Meksikanci, neko ko će da kaže mušteri dobar dan, izvolite, imalo je tri vrste pranja koje želite, ono pa da sedne, da uzme ključ, pa i ono je, ja, meni to baš bilo fino, ako znao engleski i to, i onaj čovjek mi rekao, pa dobro, dođi su da radiš. I onda mi za jedan dan Zora našao i stani posao. I ja se lepo smestim i to mi stvarno bilo mnogo lepo. Ovaj, jer to je bio deo Los Angelesa koji se zove Sherman Oaks i tu žive ovako bogatiji ljudi, a ova kuća od obriva je bila u kraju da ima jako mnogo drveća, pa kao da su u parku spavate, a za razliku od ovih drugih kraja nije bilo ni opasno, nego imalo je tri prozora, pa sva tri otvorena, samo ima mreža onako protiv komaraca i imao je bazen u dvorištu. Taj sam bazen uz prećutni dogovor nisam pitao da me ne odbije, nedeljom kad sam slobodan ja sam uzeo i plivo tu, čute, ja čutim i tako. Da mi je rekao ne može, ja ne bi, nije mi. Ja smo se sprijateljili tako vreme dok sam tamo. I sad ja sam zaposlio u tom servisu koji je bio onako, nije bio nešto plaćen posao, ali je bio dobar, ipak sam ja sad, što kaže Zoran Polako, kaže, ja živim ovde u Americi, mislim da je bio 8 godina već u Americi, kaže, još nemam stan sa bazenom, ti imaš tu i bazen i znaš engleski, onda kaže, inženjer si, kaže, i ja znaš kola da opravljaš, i kaže, imaš dva puta ovde, možeš da ideš u večernju školu, ovo ti je baš zgodno, dok opravljaš kola, možeš uveče da ideš da se doškoluješ, znači, još 6 meseci, recimo, da idem u neku školu, kurs za informatičara, da se prilagodim američkim uslovima rada, ili da otvorim radnja, a on je bio za to, da, jer kaže, ovde kad radiš kod drugog, to ti je, i ustaješ rano, putuješ 2 sata na posao, 2 nazad, znaš kolika ti plata, svaki dan isto, a ovde, kaže, privatnik si, to je muka, ali opet možeš da zaradiš, a taj što mi je našao posao, on je recimo došao, bio, nije znao ni engleski, ni jezik, ništa, posle 5 godina on je bio kupio kuću na kredit, imao je servis u elitnom delu u Los Angelesu, sve za 5 godina. Znači, možeš da, ali radio 15 sati dnevno, nije fantazirao da, ko što naši misle nešto to, da ih samo čekaju njih i ovde nešto smišljaju. Tako, na primjer, ja moram sad opet da ostupim, je došao i sve emisije Amerika, njega samo čekaju i oni pobacaju neke sitne dolare po ulici. I on kaže, joo, vidi dolare, dole. Ma, pokupit ćemo sutra, kaže. Nemamo vremena danas, sutra ćemo to oduzeti. I onda je to bilo zgodno, tako, lepa klima, meni se mnogo to isto dobro, smrzao se tamo i Chicago i sve, i Kanada, a inače volim sunce, i Kalifornija ima samo proleće i leto, i posao ništa nije bio težo, znači tako se čekujem ljude, ovo ono, uzem kola, vozio sam Bentley, Cadillaca, Rolls Royce, sve što ulazilo, jer to je bio skup, elitni deo, bolji deo od Chicaga. I sad sam mogao da na miru, znači imam stan, imam da vidim, sad ću dalje, stabilizovao sam se i tako. E, u tome je Zoran pitao, on je, prošle mesec dana sam već bio tu, ima jednog kuma koji se zvao Miša i on je imao Ferrari. I imao je, bio dobro situiran, da, i s njim se Zoran odružio i sad su odlučili da prave kuće, ovo što se kod nas radi, da kupi staru kuću, renovira plac, ovo ono, da rade se nekretninama. Pošto je ovo imao para više Miša, a Zoran se već i razumeo, jer ne možete da radite neki posao, a da vi ništa ne date. Zato je Zoran uzeo to da radi, jer recimo, ja gledam, recimo, ako bi otvorio auto električni servis, a ne znam ja ništa o tome, onda zavisim od tog radnika. Ko ne dođe, nema rada, znači, ako ne dođe, ja ću da radim. I onda su se njih dvojica bili udružili, a taj njegov kum je imao Ferrari. Crveni Ferrari, onako, kabriolet, onako, ko filmske zvezde što vozi, pa on čuje puno novca. Kaže o meni, pita me Zoran, njemu alternator ne radi, bi ti mogo da mu opraviš alternator? Pa rekom, na šta, nikada u Ferrari nisam vidio, ali to radi po istom principu. Rekao, mogu da pogledam. I odem tamo, upoznam se s njim, bilo mu to i supruga, levo desno. I kaže on, problem je što, kaže, malo puni, malo ne puni, a to su vrlo nezgodni kvarovi, da možda je teško, ja rasklopim sve, ono bude ispravno, a posle toga bude nespravno. I ja kažem, nemam nikakvi instrument, ništa, i on nađe mi neki, kupi neki instrument u radnje, i sad da digne dizalicu, nešto mi ni radi,
radila dizelica, nemam pojma, oni su tako nekako napravili taj auto da mora specijalni alat da bi samo išli kod njih u servis. A dole su bile šine neke da ako udari auto, pošto je brzo da se ne izlupa motor ovo, i sad smo ga mi digli na jedan trotoar, a to je inače nizak auto. I sad bio je tesan prostor strašan. I ja vidim alternator D i vidim da ne mogu da ga izvadim. Ali reku mogu da ga rasklopim, pa ću da ga izvadim iz dva dela s ove dve strane. I oni se pojavio, ja uzem tu ono tesno, baš mučno bilo. I on izađe iz kuće kako ide, ma rekao, samo mi falite, bežite unutra. I ja tamo ovamo, rasklopim ga i sad ima jedna žica koja vodi od alternatora do akumulatora. To se zove živa struja, znači alternator kad radi, on direktno puni akumulator. I uvek se skine, i ja zakačio slučajno tom žicom, o metal i trebalo bi da zavarniči. U stvari, ja sam trebao da skinem klemu, da, bar da ne bi bilo varniči. Međutim, zaboravio, i ja sam zakačio tom žicu, ništa nije zavarničio. Kače, sam skinuo klemu i nisam, ja vidim, stoji klema, a ne varniči. Rekao, to je. Ja uzem da pratim onaj kabel, tu živu struju, i sad on nije išao, pošto je akumulator bio sasvim napred, motor pozadi, on išao preko jedne sklopke, gde je postavljena matica, šraf, i to se malo odvilo, i onda neki put ima spoj, neki put nema. To zato čas hoće, čas neće. Ja rešio sam problem. Sad treba sklopim to. A sve pod onako pod tim rešetkama, a na zemlji. I ja uzem lepo sklop, a sad treba da zategnem kajš. Treba nabaciti kajš od ozdu. I nekako ja to sve izvedem, stegnem sa dobro ovaj šaf. Izađem napoj, upalim mu, radim. Kažem, evo, ome, rekao, ja, pravio sam. Ma kaže, tako je meni i pre radio, ne znam. Rekao, uzi Mišo, ti vozi to, ko ćeš, i on ode tamo vozika se, daj gas ovom, cima, kaže, radi. Ma kaže, idem još, ma rekao, i uđem mi u kuću, radi sam, kaže, stvarno, pa ja kaže, znam da radi, znači, rekao, ispričam mu, rekao, vidio sam da je kabalaba. I, kaže, koliko da ti pati, rekao, šta ja nam rekao, a vidio sam kad sam bio kod njegove garaže, pošto sam uvek volao da vozim bicikl, da ima puno bicikla, i taj bicikl me spasao, jer nisam smeo da kupim kolo nikako, iako su bilo jeftine, ni Zora nije mogla im pomogne, jer je tu postala najveća mogućnost da me neko uhvati, ovako kao pešaka, to je nemoguće, iz bicikla. I ja kad sam vidio da čovjek ima tu 5-6 bicikla, ja odabe, kao mogu biti bilo koji, kaže koji da će, ja uzem najbolji bicikl, baš onako dobar bicikl, i on mi da još 80 dolara povrh toga, i taj instrument, i pođem. I kažem, ja zovem, preko dobro sam prošao, prva zarada u Americi, dobija trkački bicikl, ma kaže, on je dobro prošao. Kaže, samo to pol njume vozi Ferrari i takvi ljudi. On kaže, kad uđe tamo, samo što uđe, to je 1000 dolara. To je kao dobar dan, ako će da radi servis za zamenu ulja. A opravka, ko zna kako mi uzme. Prošao džabe, ali nema veze, kaže, to je moj kum. I tako. I sad, kako se zove, počeo sam da razmišljam o tome, da rekao šta da radim, da li da idem na kurs ili da radim sa kolima. Pa je rekao da poslušam Zorana i ja sam tako po prirodi to da nešto dinamičnije da radim, imam svoju firmu, da sad ću idem kod drugog, to sam mogu i kod nas i to. I rekao, ajde da ja da idem da tražim neki posao kod električara, ono što znam da radim, što sam mislio da znam da radim. I sam sam da tražio, uzao sam telefonski imenik i onda auto električar i ovo, odem kod jedan drugi i nadim neko Jermenina, bio fin čovjek, njega znam, ne znam zašto da pamet, zvao se Sadojan Bedea. I ja kažem, ja sam u Jugoslavije, radio sam ovo, kao još dete, rekao, s kolima, znamo, u televiziji, kao ono. Dobro, kažem, dođe ujutru, pa ćemo da vidim. I ja sad, valjda sam imao slobodan dan, nisam teo još da napuštam tamo taj servis dok ne obezbedim posao, jer to sam bio tako pogrešio, otišao sam bio sa one pumpe, a nisam imao drugi posao, pa sam bio otišao na gore. Ali sam čuo ono, pa rekao, idem da vidim šta će da bude sa ovim električar. Lako ću otkazati u Amerikancu. I kažem, meni bio neki Audi, a sad ta kola koji idu za američko tržište, one nisu kao za evropska i druga tržišta, nego su nekako velika. Veliki su branici, veliki su sve, nekako još uveće. I sad neki Audi, baš mi se učinio prevelik, kaže, prva stvar, ne rade klima uređaja. Ko je imao klimu, imamo čale u Karoloku, 85. godine, ali ljudi u kućama nisu imali klimu, a kamo li u kolima. Sad kako vi dopravite nešto, ne znate kako radi. Ja kažem, sad ja neko nas nema klimu. Pa kaže, kako bi, pa rekao, kad je leto, mi otvorimo prozore, zimi pustimo grejanje i to nam je klima. Dobro, kaže, ajde. Aj, kaže, druga stvar, labav radio. A ja sam mrzio da ugrađujem radio zato što ili negde ste nešto, žali se, zaprljali ste mu sedište,
ne hvata dobru stanicu, pa to ne veze su ugradimo, ili ste ga vezali kako treba, nego kupi jeftin radio, pa ne radi. Mi nismo to trebali da primimo na kraj, a moram čovjeku da pokažem da nešto znam i ne napravim to. Dobre. Treća stvar, ne radi cruise control. Ja progutam gledu, šta je sad cruise control? Cruise control to je kao cruiser, ono, cruiser je kao naš tempomat, sada kod nas mi zovemo tempomat. Znači, kad postigne neku brzinu da ne bi platio kaznu ili šta znam, ako je 50 ograničenja, dođe na 45, pritisne dugme i onda motor sam održi to brzinu, čim pipnete gas, ono, može da te vi da regulišete gas. Sad to je kako da opet opravite nešto, ne znate kako radi. I rekao, ne znam to. Pa kaže, ti imaš ovdje, vidim ja da kaže da znaš, vidio kad sam radio, i da, posle je bila neka instalacija i tamo vam, kaže, vidim ja da ti znaš da radiš, ali kaže, imaš da, no, kaže, Boga mi dobro da učiš ovdje dan, da bi znao da, mislim, budeš